Tri sudije za prekršaje i dva izvršitelja u prvom polugodištu ove godine u Prekršajnom sudu Ruma, odeljenje u Staroj Pazovi, imali su u radu 3292 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, od čega je rešeno 1664, a od kazni je naplaćeno 10 miliona 570 hiljada dinara. Ovo su rezultati koji su staropazovačko odeljenje stavili na prvo mesto na nivou prekršajnog suda. Policija je zbog prekršaja u saobraćaju podnela 1362 zahteva, iz oblasti javnog reda i mira 223, javne bezbednosti 24, a iz oblasti financija i carine podneta su 123 zahteva. Ana Šterić, predsednica odeljenja u Staroj Pazovi, kaže da od januara do kraja juna nije bilo slučajeva lažnih humanitaraca. To je bilo, u pravu ste, to je bilo prošle godine. Bilo je lažnih tih humanitarnih. Međutim, ove godine nemam taj podatak, odnosno na području opštine Stara Pazova nisu bili procesuirani. Verovatno ih je bilo, oni nisu bili procesuirani. Ja sam konkretno radila jednu pravnu pomoć, mislim da je Lazarevac u pitanju, neko je tamo na tom području radio. Neko od naših građana, neko od državljana, odnosno građana opštine Stara Pazova, ali naši državljani iz Srbije. Inače, rad sudija se ocenjuje, a jedan od kriterijuma je poštovanje zakonskih rokova u rešavanju predmeta. Ana Šterić je poručila građanima da poštuju propise i pokušaju da smanje broj prekršaja na koje mogu da utiču. Ja sam uvijek sklona da kažem izvršioci prekršaja. Nisu kriminalci, to su naravno svako od nas kad sedne u kola potencijalni izvršilac prekršaja i ne treba da gledaju na nas kao na nekog koga treba da se plaše ili ne znam, ni ja apsolutno ne želim nas da kvalifikujem tako kao nekog. Prosto građani treba da se pridržavaju, svi smo mi skloni da kažemo kad će se u ovoj zemlji već nešto uspostaviti neki red. Pa ajde da svako od nas pođe od sebe. Kad stanem na parking, da ukucam parking broj, da platim taj parking, pa sve do onog trenutka, znate kako životnih je situacija i kad mi to nećemo i kad dešava se nešto od prekršaja se desi i kad nismo umišljajno i kad nismo namerno nešto uradili. Ali ajde to da sprečimo to namerno činjenje prekršaja u smislu, e baš sad neću da platim taj parking ili nema veze, ajde da poštujemo brzinu kretanja u naseljima, ajde da vidimo taj alkohol, da izbacimo onog momenta kada pomislimo da sednemo, toliko je taksista ovde pa neki oni nešto zarade. Naša sagovornica je rekla da praksa u sudu pokazuje da je potrebna dodatna edukacija građana kada je primjena prekršajnog naloga u pitanju.